videlo i da ćemo epilog mnogih sukoba, kako učesnika, tako i njihovih porodica, moći da ispratimo u narednim danima. Tako je, jedva čekam, radujem se. Čućemo šta će Janjuš da kaže kada stigne i ovde u studio. Vidjet ćemo šta će reći Milanu. Prošle godine osmo mesto, sada ako ovo je peto, šesto. Šesto, ja vas molim, ja sam s brojevima slaba. Šesto mesto. Da li očekivao, da li ga je možda čak i pobede koštalo sve ovo što se desilo između njega i Janeli? Nažalost, eto jedna od veza koja se nije završila kako bi trebalo, onako lepo da nisu izašli zajedno, da se vrlo burno i vrlo onako nesrećno završilo, ali i to je život i to se dešava svima, to se dešava i u spoljnom svetu, desilo se i u eliti i oni su, eto isto primer, da prosto se dešavaju i takve stvari i takve odluke ili prosto da ako ne ide, ne ide. Gospođo Vesna, dobroveče, kako ste? Dobroveče, dušice. Šta kažete, jeste li očekivali za svoje dešavanje između Aneli i Janjuša da će biti, da će do svega toga doći? Pa nisam. Nisam očekivala, ali je kako da ti kažem, on je zaista bio ove godine baš onako napet, što bi se reklo, sve što mu se izdešavalo. Ona nije svaki put imala razumevanja, dugo su bili. Pošto ga očekujemo da ja skratim. Evo ga, stiže kod Milana, da. Stigao je, pa ćemo pričati još komentarice, ćemo buditi tu. Tako je, Marko, čestitam. Šesto mesto, visoka šesta pozicija. Šta kažeš, ostale su dve bivše na ostravu? A, dak su sa srednjakim, ja sam srećen, nek su žive i zdrave. Šta kažem? Generalno, da sam kao pojedini, mogao sam posle nekih, da kažemo, loših stvari u životu što su mi se desile jako loše, mogao sam da dođem i da se pravim da se sažaljeva narod sa mnom, ali ja to nisam. Ja radim onako kako osjećam i drago mi je da sam ovo izgurao, ovo i onako iskreno, pa kako god da bilo. Jer misliš da bi drugačiji plasman bio da si ubedio Aneli i da se drugačije poneo da ne abortira dete? Ja sam samo poneo onako iskreno, a drugi su se ponašali onako kako su se ponašali i neiskreno prema meni, tako da ne bi to puno komentarisao, nisam tu nešto sad preterano ili, što bi rekli u Crnoj Gori, prečerano kriv, ali Pričat ćemo, Janjuše. Sve to život. Emisije Narod pita, tebi svaka čast što si pregurao tragediju koja te zadesila. Nećemo, to nema veze. Ali desila ti se i životna priča, o svemu ćemo pričati. Ja ću te zamoliti za jedan potpis na kameru. Izvoli. Janjuš je osvojio šesto mesto u najgledanijoj sezoni do sada. Evo, Janjuš će malo ispozirati kolegama iz medija. I priključiti se dušici u studiju i ostalim gostima. Tu su svi bivši učesnici u studiju, opšti haos. Janjuše, izvoli put studija. Čestitamo još jednom Marku Janjuševiću na visokoj poziciji. Šesto mesto, nije mala stvar. I